Drugi put. Ovo nije bejsbol, iako liči, celo izvoli. Sada ću vam u narednim minutima objasniti šta su to banatske šore. Evo, zamolit ću samo da stavite bubicu. Dobar dan, dobro jutro, dobrodošli. Šta su to banatske šore? Banatske šore su jedan stari autohtoni sport koji je skoro bio pred izumiranjem, međutim Društvo za očuvanje banatskih šora je uspelo da u poslednjih 10 godina napravi dobru priču od banatskih šora, tako da to je sad nešto što se širi i evo konačno stiglo je vreme da se i Beograđani upoznaju sa šorama. Ono što je prva asocijacija, ljudi to misle kao bejsbol. Da li je kao bejsbol, koliko različito od bejsbola i uopšte kolika je tradicija banatskih šora? Tradicija banatskih šora seže jako daleko u prošlost, nekih 150-200 godina sigurno. To je jedna militarska igra, stara, graničarska, vojna. Slično je sa bejsbolom, tu nema šta, ali nezavisno su nastali jedni i drugi. Tako da to je recimo jedna uproštena varijanta. Dve baze, u bejsbolu su 4 baze, u bejsbolu se loptica baca na udarača, u šorama se podbacuje i tako, ima tu još nekih sitnica. Znači igra slična, ali različita na svoj način. Sad ja moram krenuti da zbog bezbednosti ovde u studiju i opreme i svega, ja sam tek iz druge pogodio, inače mogu bi iz prve. To je pojentirano, tako? Da. Dobro. Celo, kako ti vidiš banatske šore? Kako? O banatskim šorama, kako ih doživljavaš i... Mi smo prepoznali vrednost koju gaje drugari iz Tomaševca, odnosno iz Banata. I eto, ukazali su nam šansu i mogućnost da sutra, odnosno danas, u Zemunu, dole na plaži Lido, prikažemo banatske šore. Ovo je jedna ta fantastična jedna loptica koja predstavlja i globus i ova lopta putuje celim svetom i sve ćemo da okrećiti. Ja mislim da se tu negdje nalazi Zemun i plaža Lido. I to će biti danas u 17 časova kod nas u Zemunu. Treba preći pontonski most oko 17 časova i imat ćemo sjajnu jednu ekipu svjetskog prvaka Tomaševca protiv kombinovane ekipe Novog Sada, Pančeva i poneki Zemunac. Dobro, bi ću dala prilike da si oni naši sugrađani koji nisu do sada bili upoznati sa banatskim šorama na licu mesta upoznani da vide, jel tako? Biće, naravno. To je ono čemu mi težimo i drago nam je što su momci iz Zemuna prepoznali ono što mi radimo i drago nam je zbog prilike da pokušamo da konačno napadnemo Beograd, kako ja volim da kažem. Banatske šore su raširene u Vojvodini, cilj nam je da krenemo južno, a Beograd nam je logična prva stanica. Tomaševac je bio domaćin svetskog prvenstva. Tomaševac je uvek domaćin tradicionalno domaćin svetskog prvenstva u banatskim šorama. Ove godine je to bilo 2. i 3. jula. Titula je vraćena u Tomaševac, tako da odrađeno je sve kako treba i evo, znači, čim se završi krećemo sa pripremama za sledeće, tako da nam je sad praktično cilj da pokušamo da povećamo broj ekipa i evo, Zemun je neka prva stanica na tom. I ova publikacija koju vaši gledalci upravo su imali prilike da vide je urađena, odštampana u cilju popularizacije sporta i upoznavanja zainteresovanih tako sa pravilima banatskih šora. Da, banatske šore imaju svoje jasno definisana i precizna pravila, tako da gde god se pojavljujemo nosimo i ove flajere sa nama da ljudi otprilike mogu da ukapiraju o čemu se radi. Koliko se trenutno ima klubova, koliko su raširene banatske šore trenutno kod vas? Do ovog trenutka imamo 12 i 1 u formiranju. Da li ćemo uspeti Zemunce da zainteresujemo dovoljno, to ćemo videti, tako da praktično imamo, ajde da kažem, 13 sigurnih klubova do sad. Da li banatske šore moraju da se igraju samo u Banatu ili je moguće da ih proširaju malo južnije? Naravno da ne moraju i kao što sam i rekao, cilj je da se rašire na celu Srbiju, znači put nam je ka jugu. Cvele, veliki broj sportova koji su tradicionalno bili prisutni kod nas, a kojih danas nema, koji su danas dovoljno zastupljeni. Ovo je jedan od takvih sportova koji ponovno doživljavaju ekspanziju. Koji su još tu sportovi koje, recimo, ti prepoznaš? U okviru veštine sportske i tako dalje. Naš savez, Srebor savez je savez koji čuva tradicionalne sportove koji su proistekli iz naroda. Baš su šore i tipičan primer sporta koji je nastao kao čobanska igra. Od jedne čobanske igre došlo do jednog modernog sporta
Kod nas su sve bolje narodno rvanje i sve one arhaične narodne borilačke veštine, odnosno borilački sportovi. Ovo je za nas nešto novo i mi ćemo zajedno sa kolegama iz udruženja za očuvanje banatskih šora konstituisati verovatno u kratkom roku kad počne ovaj zakon da funkcioniše i klub na teritoriji Beograda, odnosno Zemuna i nadam se i brzo nekom savezu na teritoriji grada Beograda, zato što su se šore igrale u okruženju Beograda, igrale su u Šimanovcima, u Deču i tako dalje. Znači sva ova okolna sela, Batajnica i slično. Nisu se zvale tako, ali ovo je zaista jedna fina promocija narodnog sporta preko banatskih šora. Još jednom da onda pozovemo naše gledalce i da ih upoznamo danas kada, gde i u kog sata. Da, znači mi dolazimo u Zemun, na plaži Lido će se igrati utakmica sa početkom negde oko 17 časova i eto, bilo bi nam zadovoljstvo da što više ljudi dođe da isprati nešto što je, eto, kada se malo bolje razmisli i začeprka, jedan jedini, kolektivni, autentični balkanski sport. Miša, hvala vam puno na ovom gostovanju i vidimo se uskoro. Kratka pauza, pa se vraćamo u studiju.